Dosta puta smo ponavljali da je svaki meč u ovoj ligi zahtjevan i da je svaka utakmica teška i da se bodovi jako teško osvajaju, odnosno da mora da se uradi puno stvari da bi ti bodovi došli na konto Radničkog. To smo negde napravili, jednu jako kvalitetnu utakmicu i to sam rekao i posle utakmice u svim fazama igre u Zemunu protiv bivšeg superligaša, protiv ekipe koja je, bar na početku sezone, imala jasnu ambiciju se vrati u Superligu. Mi smo pokazali i kvalitet i želju i sve neke stvari koje idu s to i sačekali neke momente i dobili utakmicu. Što se tiče ovoga što nas očekuje u subotu, naš cilj je dalje jasan i imamo istu ambiciju koja je na prethodnom gostovanju i to smo negde danas i rekli pre treninga da sam siguran i ja sam, evo, da imamo kvalitet više od Smedereva, ali da daleko od toga da će biti lako, da moramo da poštujemo činjenicu da je to jedina ekipa koja je uspela da namniže 4 pobjede u ovoj ligi posle nekog starta koji je po njih bio izuzetno loš, ali su se trgli kolega Vučićević kad je došao, kad su napravili neku dopunsku selekciju na samom kraju prelaznog roka, uspeli su da pomere stvari, uspeli su da kažem, pobjede 4 utakmice za redom i to je to je za respekt svakako. I pored toga mi imamo jasan cilj, jasnu ambiciju. Imamo dobar moment i evo, nadamo se da ćemo da ga iskoristimo i da će igrači prepoznati to da smo u stvarno dobre, neću joj kažem seriji, nije serija, ali u dobrom momentu u nizu nekih utakmica gde ostavljamo dobar utisak i da se nadam da ako budemo na onom nivou gde smo bili pre 3 dana da možemo da osvojimo bod. Obično pitamo da li računate na sve igrače, da li ima povređenih, žuti kartoni, kakva je tu situacija? Nemamo kartona, imamo istu grupu igrača koja je bila i u Zemunu, i ona će putovati u Smederevo, uz možda jednu korekciju, ne više. Imamo normalno Milenkovića koji je već duže odsutan, počeo da radi. Eto, ja se nadam da će možda za 70 dana već biti konkurent da igra, ali ostali igrači su tu i spremni su, nadam se da će biti raspoloženi, da će dati 100% da bi osvojili bodove i mislim da bi s tim bodovima napravili negde, odnosno negde se pozicionirali u gornjem delu tabele, ali za sad smo negde zadovoljni tim bodovnim saldom, kažem, možda bi mogo da bude koji bod više, ali tako kako je, gledamo samo Smederevo, imamo dobro, po meni dobro šansu da napravimo još jedan pozitivan rezultat i da vratimo bodove ovde.